Mnogi domaći turisti ovog leta i jeseni posjetiće Kraljevo, a pre svega njegovu okolinu, jer je dosta njih kao destinaciju za odmor u Srbiji putem turističkih vaučera izabralo baš naš grad, tačnije etno domaćinstvo u okolnim mestima. Seoska domaćinstva i ove godine su popunjena sve do jeseni, a tako je i kod Milijane Šekler sa Rudna, koja više nema ni jedan slobodan krevet. Uvek je kod nas jako interesovanje i uvek smo puni. Međutim, ove godine kako su ovi vaučeri pokrenuli, to je prebukirano, katastrofa. Svi mole za mesto, ali mi smo sve odlagali tamo, pošto smo juli i avgust puni, onda smo dali septembar, oktobar i dalje ako može da se koristi, da ih popuni. Moraću davati i veće vrnare samo da prihvatim te ljude, da ispoštujem što sam obećala i tako. Da li ste ove godine menjali cenu usluge s obzirom da su sada vaučeri veći? Ne, nismo menjali cene ništa. Pa to je jadni ljudi, nek zarade nešto, nek osete nešto, bar od države da prime, a nama je cena ista kao i što je bila. Nemam nikakve razlike, jedino u hrani, to smo još proletos rano kad su cene otišle, malo smo nešto podigli, mada se teško uklapamo jer mi stvarno pravimo domaću hranu i bogate porcije i ljudi budu prezadovoljni, zato smo uvek tako i prebukirani i gužva uvek, ali eto, izborimo se nekako. Rudnu turisti biraju iz razloga što je još uvek skriven i očuvan biser na Goliji, što je vazdušna banja odlična za asmatičare i što pored uživanja u šetnji prirodom, turisti mogu obići naše svetinje, manastire Gradac, Studenicu i Savinu Isposnicu. Milijanino carstvo, domaćinstvo Šekler, sada je puno gostiju, a pored domaćih, godinama posećuju stranci iz svih krajeva sveta. Nedavno je kod nje boravila grupa od 100 Mađara, koji su se toliko oduševili gostoprimstvom i lepotama Rudna, da su već zakazali uskoro ponovni dolazak. Imamo dosta gostiju sa strane, imamo, ne znamo dakle sve, iz Kavanstana, mogu da izgovorim kako im se zove, iz Amerike, iz ovih bliži, Poljska, Češka, Austrija, imamo baš puno ljudi. Možemo da kažemo da je ova sezona za vas jako uspešna. Pa uspešna kao i svake godine, nikad se ne žalim, samo dosta truda, dosta rada i sve može da se postigne. Ali da širimo dalje, ljudi traže, ali mi nemamo radne snage, ljudi neće niko da radi u selu. Dok vidim i u gradovima se muče oko radne snage, a mi pogotovo možete zamisliti u selu. Neće niko da dođe i onda prema tome cela porodica rade i mala deca služe, trče, svi redom. Milijana kaže da im izgradnja puta Studenica Rudno mnogo znače za poboljšanje turističke ponude ovog mesta. Kada se sve sabere, seoski turizam na području Kraljeva još je daleko od razvijenog, ali s obzirom na popunjenost kapaciteta, uliva nadu da će se on u budućnosti još više razvijati.